Maskum Podcast predstavlja 4/4. Sa vama je Maja Cvetković. Dobrodošli u 4/4. Kad su mi rekli da smislim naziv za ovu emisiju, verujem da nisam za ovaj podcast uopšte imala ideju šta da uradim. Onda sam bila u zonu, ajde ono što je najosnovnije svima nama, a to je 4/4, ko se god bavio muzikom, mada u mom bendu dosta izlazimo iz tih 4/4. Dobro. 17 minut, kao, ne znam. Dosta toga ima drugog. A super bi naslov bio Triola, na primjer. Pa vidiš, pa kod ga ne pozva ranije. Tako da, sa mnom danas je debeli Milorad Milinković, moj omiljeni reditelj spotova, a i filmova, komedije. Znaš šta sam htjela da te pitam, u stvari da počnemo ovako, pošto oduvek, kome god ti kažem, mislim oduvek u poslednjih par dana, da se ne lažemo, kada sam rekla da ćeš mi biti gost, svi su mi pitali odmah za Poteru. Znam, i za Tragača, to već počinje me nenormalno smanjiti. I sad, svi mi pitaju kako ovo zna, kako ono zna, ja to neću da te pitam, nego hoću da te pitam koliko te sreća služi? Pa prilično, mislim, otko znam, znaš, nešto je sreća, nešto je snalaženje, što se toga tiče. Ali moram priznati, počeo strašno me zanimara, već sad, ja kapiram tačno zašto je Uđu prestao da se bavi time. Vjerojatno su počeli da ga zamaraju kao da ga smatraju kao lika iz Potere, umjesto da ga smatraju za slikara. Znaš, tako i meni sad već počinje ozbiljno da mi smeta sve više i više, da me svi percipiraju kao nekog tamo što nešto zna ili ne znam šta. A ja sam ipak nešto drugo u suštini. Ali dobro, nema veze. Mislim, u suštini, ja se žalim bez veze. Realno, znaš, toko malo ti vremena oduzme ta Potera, a pristojno novca donosi, tako ne vidim zašto bi prekidao za sad s tim. Pa dobro, a i načitan si, memorija ti radi dobro. Za sad. Dobro. Misliš da je to stvar koncentracije i hladnoće ili da uspeš da odgovoriš u pravo vreme, u stvari u tom vremenskom periodu? Da, ja mislim koncentracija, ne znam. Koncentracija. Ali dobro, znaš kako, ono kad je, to koncentracija ti treba 2 minuta, samo tad. Pa dobro. I a ovo ostalo, mislim treba ti koncentracija, ali ovo ostalo imaš vremena da malo razmisliš da ovo, da ono. Pa i tu ide i sred, znaš, to nije bitno da li pogrešiš, da li ne pogrešiš, neće niko te vrati, kao šta pogrešio si pitanje. Mislim na ona 3 pitanja. Da, razumem, da. Ali te posle mrze ovi učesnici? Ma jok. Pa ne znam u stvari, otkud znam, valjda ne. Znaš, a ne, mislim, to je užasno jednostavna stvar, zato što kako bih rekao, oni i da igraju protiv kompjutera isto bi prošli. Hoću reći, to što sam ja živ čovjek, to ne znači da, kako bih rekao, da nešto zavisi od mene, ne zavisi od mene ništa tamo, sve zavisi od njih. Oni ako nagruvaju dovoljno jaku cifru svojih odgovora, ne mogu da ih stignem teoretski. Što će reći da samo prosto moraju da znaju. Oni, ne ja. Mislim, mogu da prođu ako ne znaju, ako ja imam loš dan, ali nek to bolje zaborave, nego lepo dođu tamo i kao, znaš, prosto ako oni dovoljno znaju, nema šanse da ih stigneš. Čekaj, ali te ljudi dalje sreću na ulici i pitaju prezime Jovanke Broz i ostalo? Da, dobro, to bi bilo u Crnoj Gori, to je zabavno. Ali, pa ne, sreću me na ulici i sad ne svi kao, znaš, imaš 2 tipa ljudi. Ima onih koji su kao, mi vas gledamo sve ti fini neki, razumeš, kao super ste ili nešto tako, a ima onih koji su kao, znaš, oni što su pametni, kao, pod navodnicima i što su u fazonu, znam ja da to sve namešteno, znaš, znam ja to, nemaš to, znaš. Tako da imaš te dve. To ti je isto kao i sa vakcinama i sa sve, uvijek imaju oni pametni. Što kao, što znaš. Ima neki roman, sam čitao skoro, gde je neki, pojavlja se engleska tajna služba, gde iz engleske tajne službe kaže, mi kad, smišljamo neku cover priču za neki događaj koji se desio, pa mi hoćemo da ga zataškamo. Kaže, mi smislimo lažnu priču koja je za narod, ali kaže, smislimo još jednu lažnu priču za ove što se prave pametni. Jer će oni uvek nešto da smišljaju, onda im pustimo tu neku buvu za ove kao teoriju zavere, pustimo im lažnu teoriju zavere, pa se zamajavaju svi tim. Tako da, mislim, to je u suštini sistem s tim teorijama zavere. Da. A kad sam te pitala ovo, koliko se oslanjaš na sreću, mislim i u životu, šta misliš, koliko te sreće služila nekako, da li uopšte to može tako da razmišljaš u svom dosadašnjem životu? Jako puno, da.
Jel misliš, na primjer, da je srećna ili nesrećna okolnost bila to da ne uđeš na akademiju u Beogradu, to je da zakasniš, ili šta je već bilo oko dokumenta? Nije, provalili su mi falsifikovao sam lekarsko uverenje bio. Mrzimo me da idem po lekarima. Znači, to je bio problem. Da, i u Beogradu su mi provalili, nam sad bila neka fotokopija, pa je prošla. Ne, imao sam prethodno lekarsko uverenje kad sam upisivao pred neki fakultet zbog godine, nije ni važno, i onda sam samo godinu prepravio, mislim šta zdrav si, samo sam prepravio četvorku u šesticu, da. Znaš kako je 4, pa možeš 6, to je ova videla u ovom, kako se zove, u Beogradu videla ova žena što prima ona dokumenta, pa mi vratila. A jel si u školi falsifikovao? Nisam, nego stvarno me mrzlo. Znaš kako to, mislim, sećaš se verovatno kako to ide, ideš tamo u studentsku polikliniku, pa čekaš, pa gubiš 3 dana dok ti onaj napiše da si zdrav, mislim, nema smisla nikako. Tako da, dobro, nije važno. Dobro, čekaj, je li bila srećna okolnost što nisi ili... A verovatno jeste. Znaš kako, ja mislim da u stvari, znaš, nekako, kao da ima neka viša sila koja te vodi, ajde sad da ne ulazim u religiozne rasprave, ali u suštini, verovatno jeste. Znaš, jer nemam pojma kako bi sad izgledalo ovo drugo, da je bilo, iskreno. Da, ja uopšte ne mogu, čitala sam ti malo biografiju, rekao da se spremim se ono što ne znam, a znam dosta o tebi, mislim da se znamo. Piše matematička gimnazija, otkud to čovječ? Pa, vidiš, tu si isto prešao, zato što, pazi, ja sam ona generacija koja je išla u usmereno obrazovanje, znači išao si prvo 2 razredne srednje škole, isto, potpuno su za sve, i ideš u neku školu da te obično bace, meni su celu moju osnovnu školu, ja sam išao ovde kod Saborne, to se zvalo, sad zove Kralj Petar, tad se zvalo, kako se zvalo, Baraća Ribar, i nas su sve stavili ovde u Trgovačku, komplet, 3 odeljenja, samo prebacili. Prve 2 godine. Druge 2 godine, matematička nije imala prve 2 godine, samo druge 2. Druge 2 godine biraš školu. I meni, pošto mi je išla super matematika, stvarno mi je išla super. I ja sam računao, ja idem tamo, kao tamo ću lakše prođem. Znaš, ja gledao sam što manje da učim. Jer ne da je Bože ovo latinski ili nešto mi uvale kao, znaš, ili geografiju neku ili nešto, razumeš, o Beutiću. I onda sam izabrao to kao ideju da što manje, zapravo što lakše prođem, i prešao se onoliko, naravno. Pošto je teško zapravo. Ali sam mislio kao super, sad kad sam je tu, znaš, sve mi tu nekako, znaš, blizu mi kuće, sve ne znam, merio sam. Mislim, oko 9 minuta mi je trebalo peške od izlaska iz kuće do ulaska u učionicu. A čekaj, se sećaš tih nekakvih profesora, da su baš bili specifični? Sećam se. To je svi iz moje generacije se sećaju. Sad zaboravio sam kako se zvao čovjek, mi smo ga zvali Hemke, pošto je predavao hemiju. On je bio strašno zanimljiv zato što je tero te se sam ocenjuješ. Sam se pitaš i sam se ocenjuješ. I onda su ljudi vežbali, a pitaš se tako što otvoriš knjigu nasumce, pa ako niste učili, nema veze ako si promašio, ali ako ste taj deo učili, moraš da to odgovaraš to. I onda su ljudi vežbali, besomučno vežbali da otvaraju na tačno određenu stranu ove knjige, ali ne vredi jer ti on da svoju knjigu i ne možeš da zavijaš strane ili da ne znam šta. On ti da svoju koju ne možeš da otvoriš tek tako, onda otvoriš stranu tako nasumce i to ti je pitanje. A onda ti da hemijsku olovku, znači ne običnu, nego ti da hemijsku, otvori ti dnevnik ovako i kaže upiši. I ti upišeš sebi šta hoćeš. Upišeš 5 sebi, upišeš šta. Ali, šta je, to je psihološki zanimljiva stvar. Znači, nisam sreo čovjeka koji sebi dao veću ocenu, samo manju. Te valjda sramota, otkud znam? Pa dobro, znao je to, verovatno da će verovatno to tako se desi. Ali mislim, ti sad kad ja to pričam, svi kažu, ma da, ja bi sebi upisao pedagog, ne znam ništa, razumeš? Ali slušaj, ali ne dešava se, znaš. Drugo je vreme, ja ne znam kako bi danas klinci, možda bi klinci danas drugačije bi. Pa jedno on ti zaključi ocenu, on super zna kako ti znaš, i on možda imaš sve petice, on će ti zaključi keca ako misli da si, razumeš? To zapravo se svodi na to da je sve jedno na kraju, jer će on na kraju kaže, ok, ti imaš prosek, ne znam, a i to ima foru, kaže, na primjer, imaš prosek 3,2, lupam, to je kao trojka, ali znaš za više. Ti možda kažeš ne znam i on ti zaključi trojku, ok. A možda kažeš znam. Ako znaš, onda te on pita i onda dobiješ ocenu na odnosu onoga što, a dešavalo se da čovjek kaže znam, on kaže zašto, za koliko znaš, on kaže za 5 i on mu upiše preko dobro. Znaš, sve je bilo lutrija. Da. I sad kao, eto, s toga se sećam, to je bilo zabavno. A čekaj, si koristio u filmovima te neke, ajde kažemo, specifične ljude iz mladosti? Pa jesam iz nekima, ali ne iz škole nisam, ali iz nekih raznih, jesam, kako ne, uvek nešto, po neka sitnica, znaš, setiš se nekog događaja, pa...
Jesam. Dobro, a znaš šta me zanima? Zanima me onaj period, naravno, koji je vezan za muziku, pošto je ovo i muzička emisija, a i meni je najdrži deo. Kad su nastajali Morbidi i kako se tebi to sve činilo? Ali si mislio da ćeš se baviti time ceo život ili kako? Pa ne, zato je zanimljivo. Mislio sam da ću se baviti time do nekog trenutka, ali nekako nisam mogao sebe da vidim da sa, 60 godina skačem po sceni, iskreno tada. I onda sam, zato sam zapravo upisao ovaj fakultet, zato što sam tražio nešto, ja sam ovaj fakultet relativno kasno upisao, mislim sa 21, jel? Mislim relativno, nije sad to mnogo kasno, ali u suštini kao par godina posle onoga što obično ljudi upisuju fakultete. Zato što sam mislio da kao, nisam mogao se snaći, znaš, kao fazonu, ma nema veze, naš klinac, pa kao sviram u bendu i to mi je kao glavna preokupacija. Međutim, onda u jednom trenutku sam se dozvao mom pameti i rekao čekaj, kao ne sve to okej, ali kao treba nešto da se završi, jel? I onda sam krenuo tu priču, nešto što mogu sebe da vidim sa 80, na primjer, da radim. Ok, Paul McCartney ima 79, evo snumi snimio odličan album, nema veze to. Dobro, nisam se ga vidio prosto. Ali nisam ja, ne mogu ja to tako. Ali mislio sam da ću se baviti duže nego što jesam, a onda u međuvremenu, znaš kako je krenuli su te 90. i to neko vreme i onda smo se u jednom trenutku samo rasturili zato što ja sam nešto krenuo da radim diplomske, diplomiram, ovi su nešto krenuli, to se krenulo i Besparica, krenulo i Bežanija, krenulo svašta i onda smo se samo... Čekaj, pa koliko ste postojali godine? Pa, jedno 4, možda 5, ne znam, od 86. do 90. ne znam da li smo dobacili 91. zaboravio sam. Dobro, gostovali ste onom hit meseca, ili tako? Pa da, to je neka 88. bila, na primjer. I kako ti se čini to što je radio Crnobrnja tad i sad, na primjer, dobro, možemo, jedina rock emisija u stvari ti bunt Branki Glavović. Pa dobro, ali dobro bunt. Ali drugačije, mislim, ne može da se nekako... Dobro, imaju ona 3, kako se zove, 3 ili nešto, ono... 3 boje zvuka, da. To. Da, trenutno ne, ali... Dobro, ne, nisam upućen u šta ima sad, šta ne, ali... A dobro, znaš kako, sad je mnogo kvalitetnije tehnologije i tako dalje. Sad može se svira uživo, znaš, tad je bilo uživo, ono, mislim, ko će svira na televiziju, že nije bilo teorije. Mislim, nije bilo teorija, se čuje i šta, ako se bude to radio. Dobro, sad nešto zabranjivalo, ja ne mogu uopšte da se setim sad tog. Nije, to su bilo 80. to kraja 80. ma jok, ništa. Mogu si raditi šta hoćeš. Mislim, zato što to niko nije gledao. Ja se sećam, pa ne, od ovih šefova. Sad je drugačije. Ne, od šefova, znaš. Mislim, odnosno, od ovih, ja se sećam, razumiješ, ono u sredu, 9. mart bio i ona neka pobuna vamo tamo protiv Miloševića, to prošlo. I sad to još je to ludilo tog tipa, ono ne znam, ne, boga mi to je bilo godinu dana kasnije. Počinje rat, sve ludilo, mislim skoro je, na ivici je rata, ono, SPS zabranjuje sve što može da ima ikakve veze sa, mislim zabranjuje kao ono, znači ono što smo mi zvali diktaturom tada. Ja gledam na televiziji, moj drug Bane, znaš ga i ti, napravio neku emisiju Afirmator, ja gledam ovako i pojavio se Drakula s direktorima i kaže bando crveno, ovako kao, znaš, kao, probaj takvi nas, pobićemo vas i tako dalje. Ja gledam i zovem Baneta sutra koji ste uapsili, on kaže jok, niko nije ni gledao, razumeš da je to prošlo, niko, znaš, najopuštenje na prvom programu televiziji. Zato što rock muzika, znaš, kad kažeš rock muzika, pogotovo tada, još u 80-ima, znaš, ko se bavlja rock muzikom? Niko. Mislim, od ovih političara. Da, dobro, pitam, ne znam, ja sam tek kasnije došla, nisam proučavala dovoljno taj period. A ko su ti bile, ajde kažemo, kolege tada? Koji su bendovi bili u tom nekom vašem okruženju? Ste se družili sa bendovima ostali? Jesmo. Sad te ja mnogo vraćam u prošlost, nego baš me zanima. Jesmo. Družili smo se ne sa celim bendovima, sa delovima bendova, družili smo se, na primjer, nemam pojma, pa mislim, smanje više se svi znamo. I tad i sad smo se svi znali, ono, iz moje neke te generacije, razumeš. Da, ali malo pre si pomenuo... Na primjer, mi smo par puta svirali s Breakersima kao predgrupa, mislim, mi smo bili predgrupa, naravno, onda, nemam pojma, družili smo se s Robnom kućom, znaš, tako, to su ti neki bendovi iz tog vremena, nemam pojma. Kad si pomenuo malo pre direktora i bandu Crvena, ti si očito očaran njima, jer su kasnije u svakom tvojom filmu skoro statirali, pojavljivali se nešto da... Izvini, kad vidiš Drakula, literaturu, kako nek nestaviš ne može da se napravi. Ne, pa to ne možeš da napraviš, to treba da to je meni super skroz. To mogu. Kaži ti meni, kad je došlo bombardovanje, šta si radio?
baš sam sekund kada je došlo Pa ne bombardovanje. mislim ono baš taj dan, ali u tom nekom periodu. Baš ovako sad, kad se vraćam u prošlost, ajde malo Pa taj period. ovako, prvo sam bio zatečen, u smislu, kao bi, ja sam sve nešto verovao, kao i svaki idiot, da tog neće da dođe. I onda znam da sam nešto radio, neku reklamu sam montirao pošto nešto je bilo, upali smo neke rokove kao nezgodne, i onda znam da sam na sam dan bombardovanja lego tipa u 7 ujutru, razumeš, zato što smo montirali celu noć neku reklamu da bi stigli do, naprimjer, ne znam, da oni imaju za neku prezentaciju, ne znam za kad, nije ni važno, možeš misliti koliko smo svi verovali će bude bombardovanja, kao jer je važno da stigne, ne znam šta, za prezentaciju. I onda znam da sam se probudio kasno popodne i da su već su mi zvali drugari, kao evo vidi sad će evo sve su najavili oni gledaju CNN ono i sve to, kao sad kreće vam tamo, rekao stvarno. Onda su me posle mobilisali tamo negde, ali relativno kasno, znači ne odmah, jer sam ja mislio da sam ja u tom smislu zaštićen, jer mislim ta moja jedinica nema šta da radi za vreme bombardovanja, nisam PVO i to sve. Međutim, bio sam mobilisan, ja sam proveo koliko već 2,5-3 meseca koliko je bilo to bombardovanje u jednom selu Radomak Beograda. Eto. Malo uniforme, a posle su nam rekli nemojte više uniforme, kao oni gledaju od ozgo, pa kad vide da se mnogo ljudi u uniformama šeta, oni će vas gađaju i onda mi u trenerkama tamo i znaš, igrali fudbal po cijel dan, kao šta radi. Kao, naš vojska si ja ne radiš, mislim u suštini ne radiš ništa. Mislim, bar mi nismo radili, ovi su jadnici nagradisali, ovi PVO i to. Ništa, ajmo napravimo pauzu da slušamo Morbide.
malo htjela da pričamo o onom što meni najdrže sa tobom, a to su spotovi domaći. Jer ti si, mislim, u stvari ja sam najviše vezana za tebe, jer smo mi sa tobom uradili prvi spot, ne znam da li se neko seća one pesme Zašto. I ja se sećam. Ali da sam, na primjer, naš snimatelj, da li se sećam. To je bilo baš davno. Čovječe, mi smo, zato sam ti pitala za ovo bombardovanje. Čekaj, to bilo pre bombardovanja ili posle? Posle. To je bilo... Znam da je to neko vreme bilo. Da, to je bilo posle 2000-te, da li smo snimali 2000-te ili 2001. kad smo ga objavili, ne mogu da se setim, ali meni je to stvarno u tom periodu baš izašao Matrix film i ja sam se strašno na to nekako, baš sam se onako zainteresovala u svakom pogledu i bila je revolucija, što se tiče mog nekog viđenja, a onda si ti uspeo da to nekako preneseš uz našu muziku, što bi rekli na platno, ali u nekom srpskom okruženju. Da. I to mi je strašno bilo zanimljivo, ceo taj tvoj pristup, jer kasnije, kad god smo radili sa nekim, nikad nismo imali takav pristup. Ali nismo se mi ni poznavali pre toga. Ne, nismo, to je bio jedan čuveni Goran, koji te valjda znao iz Sačulaca. Ti si dosta vremena u Sačulacu provodio. Se ti sećaš toga uopšte? Sećam se, meni to je jedan od dražih spotova koji sam radio u životu, sad ne šlektam ti se, nego stvarno, realno. Prvo što ste mi vi bile super, zato što je kao to drugačije od svega. Ja inače u životu strašno volim kad je nešto drugačije od svega, a vi ste mi bili drugačije od svega što se tad dešavalo na sceni i to mi je odmah onako nešto bilo super. A mislim da je jedan od spotova koji mi je najbolje uspeo u tom nekom smislu, da kažem da sam onako beskrajno zadovoljan kako je to izgledalo na kraju i izgledalo i zvučalo i onda mi je to tako, eto, jedan od dražih dražih spotova kao celina, razumeš. I jer ga ima na YouTube-u? Ima ga, da. Znam da sam ja relativno skoro, možda par godina nekom sam objašnjavao nešto, sam se hvalio, kao vidi ovo sam ja radio, znaš, nešto tako. Pa dobro, za tu godinu je stvarno bio baš nekako i dobri su bili oni efekti, ja se sećam i sećam se da ima nešto kad ja silazim iz stepenice, sad bi se to uradilo, tipa jednom siđeš pa bi te kroz efekte provlačilo. Da. Ti si meni zahtevao da se ja sam sišla niz te stepenice, ja mislim 100 puta i više, baš smo to... Da, mislim da ti je gore bilo u Kadi. Da, u Kadi, da. To je bilo pakao, mi smo snimali smo u Kadi, Napolju. Trebalo je bude toplo, ali nije bilo toliko toplo. Da, bilo je prehladno i sećam se da je neko tu donao vodu, naravno ona je bila topla od česme, ali kad je došlo do Kade, više nije bila topla i to se baš sećam da je isto bilo. Znam da smo te tu mučili, ali dobro. To je baš bila žrtva, to se sećam da sam bila, ako će biti ovako svaki put, a to je bio proizvod. A čekaj, radio si još dobro, to je za iPlay bilo baš, mislim, meni stvarno drago i super što je bio prvi, ja sam nekako baš bila iznenađena koliko je to dobro za prvi spot naš, mislim, bilo baš važno i lepo. Radio si dosta spotova, ništa ali logopedi si radio, tako? Između ostalog, da. To je još bio pre nas, je li tako? To jeste, to je, znam da smo se mi smo se zezali na bombardovanje u tom, znači to je bilo pre bombardovanja. Ja znam da smo se zezali kao, pošto se pesma zvala We Are The Serbs, pa kao sad nam provociramo sve, kao sad smo mi najjači, smo Srbi vamo tamo. I to mi je omiljeni spot da smo uzeli neki njihov drugar Ignjat, nije važno, koji onako, što bi se reklo, prototip Srbina, znači ima dugu kosu, dugu bradu, ima 100 kila i 2 metra, znači sve kako treba, razumeš, kao onaj Dikan, razumeš, iz stripa. I onda smo njega strpali u neki auto koji je električni automobilčić za dete pravljen, koji ga napravio opet je od članova logopeda, pa nečiji deda ili ne znam ko, nije važno, ali to je išlo. To je funkcionisao, taj auto je stvarno išao. I onda smo njega stavili čovjeka od 2 metra i 100 kila u autić za dete i da se voze po Šapcu i da izigrava Srbina koji je tako moćan i to je bilo jako zabavno. Da, pa dobro, ali najmanje tvoje komedije ima u našem spotu. Od svega što si radio kod nas ima najmanje. Dobro, ali nije takva pesma, znaš, ovo je u jedan sebi očigledna, kako bi rekao, znaš, mislim, jako je duhovito. Da ne citiram sad, ne znam da li sme da se psuje. Šta se sve izgovara u toj pesmi. Ali mislim, vi niste to prosto, ne, znaš. Ne, dobro, nego samo kažem da najmanje tog... Znam, ali primereno, kako bih rekao, primereno bendu ide, mislim, logično. Šta si još radio, jer si neki i sam snimao?
Jao, jesam za braću Left, na primjer, neki. To si bio snimatelj, reditelj, sve. Pa to, pa znaš, kad nema, znaš, za džabe, ali to su drugari, pa kao, idem da pomogam, znaš. Da, a od reklama, šta si... Zaboravio sam milion. Jel ima nešto što ti je baš omiljeno? Ne moramo sad nikoga da reklamiramo, nego prosto... Nema ništa načito, pa nema ništa načito, što je reklama drugačiji posao, reklama je posao koji traži od tebe da budeš ne toliko kreativan, koliko tačan, precizan i da traži kraft, što bi se reklo. Dobro, drugačiji skroz. Razumeš, da. Dobro, a od stranih spotova koji ti je neki omiljeni, da kažeš ovo remek delo? Pa to je sad. Pa ima neki Rammstein ili ima neki... Pa ne, ima ih milijardu. Soundgarden ili ima nešto. Da, pa dobro, nije loš. Znam. Koji? Radiohead. Koji? Šta hoćeš? Šta hoćeš? Ima onaj crno-beli koji je isto super, kako se to već zove. Da li je to Exit? Ne, nije to. Nego ima onaj genijalan kad ovom ide voda ovako gore, u onom nekom skafanderu, ima odličan je za onaj Karma Police isto, generalno meni su kao to, na primjer, Radiohead spotovi odlični. Zato što su tako pametni, onako, a jednostavni. Nije to ništa preterano. Znaš, nije sad to demonstracija sile, pa kao sad ne znam, milion, da košta milijarde, nego normalno onako. A šta misliš, šta je u spotu važno da izađe? Nekako, šta je kao najbolje da se bend prezentuje? Šta bi trebalo da se desi? Pa, to zavisi od filozofije benda, pre svega. Dobro. Znaš, imaš bendove kojima je jako važno da se slikaju, odnosno, mislim, kojima je, kako bih rekao, u suštini benda je da je važno da ljudi znaju kako izgledaju, da vide se i tako dalje. Imaš bendove opet koji ne, kojima je važno da istakneš neku atmosferu, opet nemaš bendova kojima je važno da se istakne tekst, odnosno poruka, šta, znaš, mislim, to je prosto, mislim, možeš da paziš o svim tim stvarima, ali u suštini nekako bend u stvari određuje, karakter benda bazični određuje kako to vizualizacija, mislim kako rekao. Ali misliš da nekoj loše pesme može dobar spot da... Što ne može, kakve veze ima pesma sa spotom? Isključiš toni i gledaš slike. Ja sam neke spotove tako montirao, moram sada priznam. Stavim onaj dole na šinu, stavim ton i samo ređam slike, razumeš? I onda, znaš, čujem onako takt na početku, samo da uvatim otprilike koji je ritam, razumeš? I onda to posle samo ispiljaš, ali prvo naređaš do kraja i onda sad posle ispiljaš da što manje puta čuješ pesmu. Ali misliš da se malo vreme promenilo u smislu da sad spotovi nekako su u fazonu da je važno da privučeš pažnju bilo kako? Pa jeste, zato što malo je, znaš, malo imaš previše, što bi se reklo, nadražaja. Znaš, ono vreme kad smo mi radili te spotovi su bili jedini način, pošto je tad bio taj boom spotova, generalno. Da su spotovi bili jedini način da bend uopšte postoji. Ako nemaš spot, ne postojiš. Tako je bilo. I onda su diskografske kuće plaćale spotove i moglo se od toga živjeti, ne nešto puno, ali plaćali su. I moglo se od toga, kako bih rekao, prihodovati. A danas je nekako hiperprodukcija sadržaja. Ne mislim u muzici naprotiv, mislim da nije, ali ti imaš internet, znači ti sad možeš za 2 klika da pogledaš bilo koji band, bilo kad, razumeš, kao žive snimke 68, nebitno, ili 75. Do juče, kao šta god da se nešto desilo. Tako da u tom moru svih, kao što bi ja sad slušao, ne znam, neki bend koji su klinci neki juče napravili, kad kao imam 200 bendova koje volim, ako sad mogu da nađem, mislim, vizualno mogu da nađem njihove šta god, razumeš, kao probe, mislim, otko znam, razumeš? I sad u tom moru sadržaja moraš nekako da provučeš pažnju. Prosto to je, znaš. Ne znam koliko ljudi sluša radio i te stvari, iskreno. Pa danas je pitanje, da. Veliko pitanje kad imaš Spotify, znaš, kao, verovatno radio slušaju ovi što hoće da slušaju priču. Pa da, ali sve više ovih podcasta, tako da je pitanje šta... Pa dobro, znaš, a okej, to je sve legitimno, znaš. Neka nas bude milijardu, pa... Birajmo to. Ništa, ajde da napravimo pauzu, a sad slušamo muziku iz filma Run Lola Run, pa ćemo malo da pričamo o filmskoj muzici.
I don't believe in trouble. I don't believe in pain. I don't believe there's nothing left but running here again. I don't believe in promise. I don't believe in chance. I don't believe you can resist the things that make no sense. I don't believe in silence, cause silence seems so slow. I don't believe in energy if tension is too low. I don't believe in panic. I don't believe in fear. I don't believe in prophecies, so don't waste any tears. Reality would be the way it should, but I believe in fantasy if you just understood. I don't believe in history, I don't believe in truth, I don't believe there's destiny, it's only
just wanna be a woman. So don't you stop being a man. Just take a little look from outside when you can. So a little tenderness. No matter if you cry. Give me a reason to love you. Give me a reason to be a woman. I just wanna be a woman. So I wanna be a woman. This is the beginning of forever and ever. It's time to move on. So I'm so tired of playing with this bow and Čuli smo arrow. Rama Lava Ram i čuli smo Portishead Glory Box. Portishead Glory Box i ja mislim da se ta pesma najviše pojavlja u najvećem broju filmova. Pa da, mogu ti reći dosta. Koliko se ja se... Mislim, ima još tih tako nekih koje Da, ali su ona je omiljene. baš da. jedna od vodećih. Kaži ti meni, kako ti biraš ko će da ti radi muziku za film? Znam da radiš često sa Duletom Petrovićem. I šta ti njemu kažeš? Kako to Pa dobro, izgleda? znaš šta, mi se znamo već od praktično tinejdžerskih dana i onda, znaš, nije meni mnogo problem, lako komuniciram, naprimjer, znaš, ali nekako, naprimjer, bilo je filmova kad mi je, naprimjer, trebala neka orkestarska muzika, pa ono, znaš, bilo je ili nekih drugih stvari. Naravno, volim radim s Duletom zato što mi je to prosto, nekako se razumemo, ista smo generacija i šta god. Ali nemam problem ni saradnje sa drugim ljudima, naravno. Opet ista stvar, određena film, šta god, reklama, šta god, traži određenu vrstu muzike. Mislim, to ne mora znači sad da određenu vrstu u smislu nešto ti traži bukvalno to, da više ide ka klasici, nešto ti traži više da ide ka džezu, nešto ti traži više da ide ka, ajde kažemo, rock muzici, nešto treba više ka eksperimentalno neko, pa elektronika, vamo tamo. Sve to može. Ali nekako opet sam film iziskuje određenu, ne znam kako to da objasnim, vrstu muzike. Mislim da je to... Ti te važnije atmosferske, kako se da kaže, atmosferska muzika ili baš neka tema ili šta ti je to? Pa važno mi je da ima temu. Važno mi je da ima i temu, važno mi je naravno da, najvažnije mi je da, kako bih rekao, da u sliku napravi neku vrstu emocije. I meni muzika je baš strašno važna u filmovima i to, znaš, ja tačno čujem, kad gledam ove neke serije sad, tačno čujem da ih je baš bila briga za muziku. Tačno čujem da reditelja ne zanima uopšte šta će da stave. Ili da ga zanima, ali da se, na primjer, to mi je jezivo, ali ajde, negde pokušam i to da razumem, kad pokušavaju da se dodvore publici, odnosno da kažu, ok,
evo sad je jako moderno ono Wii, kako se zove onaj harmonija, kako se zove ono sa onim glasovima, ono sad što rade. Onaj vokoder recimo u nekom modernom. I onda kao trpaj to, znaš, trpaj te neke ono, ajde, to se zove autotune u stvari. Taj autotune, taj je to, i trpajte neke seljane i to nešto, razumiješ, zato što kao to sad je in i onda će ljudi gledaju to zato što natrpamo te neke ono, naš, jezive muzike. Znaš šta, ali u posljednje vreme u filmovima, ja gledam ovi svi filmovi što su izašli nešto, ajde kažem, u posljednjih 3-4 godine, svi imaju neku baš lošu muziku. U smislu pa ne znam da li ih ne zanima, ali gledam da dosta se toga drže da bude muzika nekako verodostojna onoga što oni prikazuju u smislu ako je to kriminal. A uglavnom to prikazuju? Pa da, sad, znači, kao pošto kriminalci imaju generalno loš ukus za muziku, ajmo sad da bude grozna muzika u filmu, zato što se bavimo tim ljudima. Da, to mi je isto, to ne razumem, često ne razumem, to mi je malo onako, moram da priznam da... Ja kao razumem da ako imamo scenu da će kriminalac da peva neku pesmu ili neće da se veseli u kafani, da sigurno to neće biti, ne znam, i play, razumeš, nego će se pevati neke užase, ali to je jedna scena, ali ne moraš tako da cela muzika bude, znaš, u tom... Dobro, znači bitno ti je dobra muzika, bitno ti da se pojave momci iz Drakula i ekipa. Da. A ne, znaš kako, uvek ti u tim filmima, ne svugde, ali evo ispostavilo se da u posljednjih nekoliko filmova imam te neke, kako je rekao, figure ti nekih telohranitelja, siledžija ili ne znam, tako nekih likova. Pa brate, Drakula i Trta kada ih vidiš, pa ko će drugi? Dobro, a kad si radio prvi film Mrtav Ladan i dobro, napisao si sve to i a tu se pojavljaju Nidža Vranković i ovi neki još. Da, ima nešto u zatvoru. I Black i to je to. I kako sad ti kreneš u tu realizaciju filma, u stvari mene zanima to najviše oko... Verovatno je najviše muke to skupljanje para, tu je možda najveći stres. Gde ti je najveći stres? Pa ne, tu jeste najveći stres, ali se ja ne bavim time, pa možda i veći stres baš zato što se ne bavim time i onda sad tako čekaš da neko drugi za tebe to reći. Ja da umem da skupljam pare, ja bi verovatno snimio sad 15 filmova, ne 6. Tako da Dobro, ali to je ono sa početka što sam te pitala koliko te služi sreće. To se isto odnosi na... Ne, služi me sreće jer sam snimio 6. Neki snime 1 ili 2. Ili ni 1. To je točno. Znaš, tako da mislim da sam imao sreće i ovoliko koliko sam snimio, znaš. Tako da, mislim, onako, ispostavilo se da skoro na svake 3 godine otprilike snimim film, što je okej. A koji ti je nekako najlakše išao, ajde to tako da kažem? Četiri za Escobara. To su me pozvali, to se jednom dešava u životu. Ja se nadam da se više puta dešava, ja se nadam da će to mi se desiti. Nego pozvali smo i Pink je tad pravio, mislim to sad zvuči čudno, ali je tako bilo. Pravili su, osim što su pravili na studiju, oni su pravili, hteli su napraviti filmsku kompaniju koja bi izbacivala filmove na normalni. I onda su, i to je bilo 2007. Od 2008. ih je to zaustavila ona kriza svetska i onda su popucali skroz i onda su morali da stanu i sa gradnjom tom i sa ovim sve i sa produciranjem filmova. Oni su imali ideju da izbacuju tipa 5 filmova godišnje, na primjer. Što meni je bilo super da se to nastavilo. Ja bi izbacio film na svake godine 2 dana, sigurno. Jer je dobro prošlo to sve. I onda su oni mene zvali i rekli, bukvalno, kao mi bi da radiš film za nas, ja sam pitao, a šta? Oni su rekli šta god hoćeš. Dobro, šta god hoćeš, evo to hoću. Dobro, to je stvarno lepo da ti se desi. Pa da, ja bih volio da bi se to stalo dešavalo, ali nažalost jednom mi se desilo za sad. Ali to zvuči kao science fiction, i jeste science fiction, ali... Dobro, znači dosta sreće se okrenulo tu. Pa da. Na tvoju stranu, da. A glumce kako biraš? Mislim, često viđam, ajde ne kažem, jednu ekipu koja ti je očigledno nekako legla. Dobro, ali menjam ja to sve na vreme. Dobro. Ali kako biraš glumce kad ja kao potpuno sam neki laik koji te to pita? Pa tako što, prvo, užasno važna stvar, dok pišem scenario i dok ne uđem u ozbiljne pripreme, ne biram glumce. Ne razmišljam, sekund ne razmišljam o tome ko treba. Znači nemaš ono, ne zamišljaš mjesto. Ne, jer to je onda pakao. Ako uletiš u to, da zamišljaš nekog, pa se posle ispostavi da taj neko ne može, ili da, ne znam, nije tu, ili da je ovako, ili da, ne znam, šta god može, 1000 stvari se desi,
ne daj Bože da se razboli ili nešto. Jer ko zna kada ćeš ti to snimaš, ti kad to pišeš, to ćeš možda snimaš, da će Bog sledeće godine, ali obično ne, obično ćeš snimati za 3 godine, minimum, možda i više. I onda, ako se zaletiš, i to ko zna, znaš ko živ, ko mrtav za 2-3 godine, Boga pite. Tako da se ne zaleti, nego kad se uđe u pripreme i kad se izvesno zna da je početak snimanja, lupam sad u avgustu, a primjer, sad smo ušli u pripreme, kažemo, ok, u avgustu počinjemo snimanje, važi, i pa sad počinjem da razmišljam o glumcima. Ovog sekunda. I onda kao, ajde, za ulogu za ovu ulogu, imamo to. I onda ja jako volim da to ne radim sam, nego pozovem, ne znam, pomoćnika, ne znam, drugare, vamo tamo, kada sedimo i onda pričamo. Evo ulogu, ove koji su čitali tekst, ovi koji imaju veze. Znaš, pa ti tako, scenograf, lupam, znaš, oni pa predlažu tako razne, znaš. I onda to funkcioniš. Jer ne setiš se ti svih. Dobro, jasno. Nego, na šta se osloniš kod tog glumca? Na njegov, šta ti je važno u nekom smislu? Najviše taj njegov talenat ili ceo odnos, profesionalizam? Pa to je usput, znaš. To je usput. Prvo talenat, pa onda i profesionalizam, naravno. Ali, znaš šta, uglavnom sve ove koje gledaš stalno po filmovima su ozbiljni profesionalci jer ih ne bi uzimali. Jer produkcija kad čuje za neke određene koje imaju problematične produkcije, diže im se kosa na glavi i onda te kume da to ne radiš i da se ne igraš glavom i slično. Mislim, nema tu politike, da samo pričamo o ovim, znaš. Jer zato što sad ima sad neka fama kao, nemoj kao da ako radiš, ne znam, za ovo, nemoj, znaš, imaš sad ili dve, kako se društvo slojilo politički na dve struje, onda kao, ako radiš za ove, onda nemoj te glumce, ako radiš za one, nemoj ove glumce, znaš, kao, mislim, kao da to ima veze. Mislim, ja mislim da bi glumci trebali igrati svude, to sad ko je... Da, ali dobro, nekako, u tvojoj mladosti je bilo 2 fakulteta ili koliko već, a danas ima previše... Ne, u mojoj mladosti je bila Jugoslavija, pa je bilo više od 2 fakulteta, ali na mnogo širem području, da. Da, mislim sam da pre svega Akademije Beograd i Novi Sad, a danas ima baš dosta tih privatnih škola. Šta misliš, kakvi glumci? Računali smo, relativno skoro, sad zimu sam nešto bio u Kruševcu, pa sam s drugarima sedeo i nešto smo baš smo se oko toga raspravljali koliko izlazi, između 80 i 100 svake godine. To je baš dosta. Mislim, bliže 100 nego 80. Zavisi od, kako bih rekao, zavisi od godine do godine, zavisi koliko klasu primiš, znaš, ti možda primiš 12 ljudi na klasu, možeš 10, možeš 14. Tako da u tom broju zavisi da li je 85 ili 95, ali tu je negde oko 100 glumaca. Računam naravno i Crnogorsku akademiju i računam Republiku Srpsku, pošto oni svi gravitiraju ovde. Jer oni ti svi glumci posle igraju kod nas u tom smislu, mislim, tako da ne računam samo Srpske akademije, zato što ima i ovih drugih koji dođu pa opet igraju ovde, tako da pričamo o tome oko 100 glumaca izađe svake godine koji će da konkurišu ovde za neku ulogu, mislim, glumaca i glumica, jel, zajedno. Ali misliš nekako da je sad to njihovo školovanje drugačije ili možda, ajde kažem, malo lošije? Mislim da je isto. Mislim da nije ništa drugačije. Pa sad ne znam, znaš, ne znam iskreno kako se na kojoj akademiji prije. Ja mislim da to od akademije do akademije ili od profesora do profesora. To onako baš nemam ideju, znaš. Nije, bio ono nekada ona priča kao državna akademija valja, privatna ne valja, to je obična budalaština, pošto znam gomilu glumaca s privatnih akademija koji su završili privatne akademije, koji su super. Tako da to, i opet znam i gomilu koji su završili državne fakultete pa su neupotrebljivi. Da. A na čemu trenutno radiš? Ako je film u pitanju, posle ćemo ove druge stvari. Dobro, pa da, ako je film u pitanju, trebalo bi baš, zato i pričamo u avgustu, verovatno nadam se u avgustu, da radim jedan film i miniseriju, istorijski politički thriller sa istinitim ličnostima. Dobro, koliko ćete se držati istine? Jako puno. Mislim, zapravo sve što se zna, ima, kad su ti atentati, pošto se bavimo atentatom, kad su ti atentati u pitanju i to sve, u suštini, obično se ne znaju, nikad se ne saznaju nalogodavci i tako dalje, tako dalje. Tako da sam u stvari uzeo sebi za pravo da ih ja
da ja kažem ko je kriv za to i tako dalje. Sad, znaš, to je, ali ja nisam istoričar, odnosno nisam ni državni tužilac ili sudija da bi morao da imam dokaze za svoje tvrdnje i mišljenje, tako da može mi se to. I naravno one rupe koje postoje, koje se ne znaju, sam ja popunio onako kako ja mislim. Dakle, nadogradio sam, da. Ali sve što se zna, znači apsolutno ćemo se truditi da nigde ne izađemo van onoga što je, mislim, osim u sitnica, mislim, ima tih nekih sitnica koja zbog dramatičkih razloga je bolje ovako ili onako, ali u principu koga briga da li su atentator uopsili ovde ili onde, mislim, znaš, uopsili su ga negde, nije bitno. Dobro, ajde, jedno čekamo to. Ništa, sad imamo jedan zadatak od Maskoma da preslušamo nova izdanja, tako da vidim, ja ne znam šta su oni spremili, uvijek ćemo pustiti 2 pesme, tako da ajde da čujemo, pa se... Pesme iznenađenja, da. Daj, istopi me kao nekada, kao letnja kiša, spusti se do stopala sećanja, čamac pun sećanja, suza i praštanja, sunce ga pokriva. Godine, zlatne su godine, dušu obojile, a ruke odvojile. I tamo negde neko vidi šta vidim i ja, i neko tamo negde neko voli i neko zna. Letim i letu se predajem, letim ka letu, u njemu ostajem. Letim i letu se predajem, letim ka letu, u njemu ostajem. Daj, probudi me kao nekada, u ovoj pesmi pronađi me i spasi me. Sećanja, čamac pun sećanja, suza i praštanja, sunce ga pokriva. Godine, zlatne su godine, dušu obojile, a ruke odvojile. I tamo negde neko vidi šta
ti mi zakucaš u glavu. Bilo je svega, bilo je sunca, kiše pa snega. Bilo je perja, težeg od gvožđa, želje za ukusom kiselog grožđa. Brzo smo stigli, pošli smo dole, visoko se digli. U stranu gurali Sizifov kamen, palili vatru, širili plamen. Sve što mi treba ti mi zakucaš u glavu. I koliko si luda, toliko si u pravu. Hodaš po žici, balansiraš čuda. Koliko si luda, koliko si luda, koliko si luda, toliko mi trebaš. Neka ne razumeš skroz, a neka ni ne baš. Sebe ne štediš, mene ne štediš. A koliko si luda, toliko i vrediš. Neću da lažem, parčiće biram kako da slažem. Svakako nema tačnog rešenja, sa svakim dahom slika se menja i menja i menja i menja. I sve što mi treba ti mi zakucaš u glavu. I koliko si luda, koliko si u pravu. Hodaš po žici, balansiraš čuda. Koliko si luda, koliko si luda, koliko si luda, toliko mi trebaš. Neka ne razumeš skroz, neka ni ne baš. Sebe ne štediš. Dobro, rekao si čime se baviš što se tiče filma, a kaži mi, pišeš neku knjigu novu ili... Napisao sam prošle godine za vreme korone neki roman koji već pokušam 3 godine da napišem, pa sam konačno imao vremen. Ali namjerno neću da ga izdam bar još par godina, zato što kapiram da su to svi uradili. Jer kako je krenula korona, ja mislim da svako ko zna sva slova je seo napiše roman, razumiješ, ili makar knjigu pripovedak. Tako da će vjerojatno sad izdavači biti zatrpani gomilom nečega, pa sad ja ću to staviti u fioku, pa nekad kasnije. Ali će biti CD uz to ili ne? Ne, to je samo prvi, ne mogu svaki put, ne mogu se ponavljati. Ali dobro... A mogli bi nešto, to nije loša u stvari fora, nego nešto drugo, znaš. Ali, ne znam sad šta, jer ovo je bilo lako, ovo je sve moje, pa sam mogao sam da dam CD bez nekog to autorska prava, Sad zamisli kao to, ko Hornby ili ne znam ko ima onih ljudi što su bili kao CD-ovi, ali kao sa preporukom pisca, koja mu, ne znam, tipa, ne znam, stavljao Smice i ne znam šta je stavljao, sećam se, neki roman, i gde ćeš ti sad kao preporuka pisca, kao šta će sa autorskim pravima, te si ti daš kao kompilaciju, baš te briga, kao, no. Tako da ne, ili USB stick, kao sa, ne znam. Da, dobro, znači pisao si u koroni, koja još uvijek traje, na našu žalost, kako provodiš stvarno ovo vreme? Pa, pravo ti kažem, samo mi malo kafana nedostaje. I sad me ovo vreme ubi, zato što taman bilo, taman se otvorilo i kao ajde otvore bašte i onda nemaš u baštu zato što je kiša i zato što je ali okej, šta? Nije meni sad to nešto, mislim, nervira me naravno sve to, cijela ta situacija, ali šta radiš sad, mislim, ne možemo protiv toga ništa. Mislim, ja sam do mene šta je bilo, ja sam uradio vakcinu, što sam se i sad što zdravo, kao, znaš. Sad, šta da radim sad, ne mogu da promenim kliničku sliku korone. Tačno. A čekaj, kaži ti meni, koliko dete ima godina sada? 7. 7,5. I šta voliš da radiš sa njom? Svašta. Međutim, ona je sad, to sad je zavisi vremena. Evo sad sam vidio, otišla je danas da jaše. Pa da, ima neki sad tamo, ona se strašno loži se na konja cijel život i onda sad ja od danas ćemo da je upišemo valjda u tu neku školu jahanja, pa eto, super. Dobro, je li odrasla tako što je čitaš priče ili... Pa ima i toga, znaš, ali to je nekako, pa mislim sad, to je naravno, znaš, sad ona ima i tablet i to je sad sve, ona to surfuje po internetu, to ne shvatiš uopšte, to je brže od mene, znaš.
nalazi svašta tamo. Mislim, te nove generacije su čudo postane, nema uopšte tu šta se priča, ali ja i dalje volim da pričam priče i volimo da se igramo to, izmišljamo priče, pa onda ona izmisli priču, pa ja, pa tako, to je super. Izmišljanje priče je odlično. Čak i napisala jedno. Mislim, nije napisala, to je bilo pre godinu dana, nije još znala sva slova, imala 6,5. I onda mi je pričala, odnosno diktirala mi je. Pa sam ja to malčice uobličio da baš bude samo malo ispravio gramatiku. Tako da... A kad si bio mlad, šta si mislio, kada ćeš imati decu? Znaš kad si mali, pa kao šta zamišljaš? Pa ne, mislio sam da će imati ranije decu, razumeš? A onda sam kao da sam istripao da nikad neće imati decu, da ne mogu u stvari da decu, što se vrlo brzo otkrilo da nije tačno. I onda stvarno nisam, onda sam se potpuno opustio, rekao sam, ba nema veze, šta kad bude, znaš, ako bude, a kad bude, nema veze, šta. U jednoj fazi sam se opustio i neću, znaš, sve sam što mislio, hoću, neću, na koga briga. Tako je najbolje. Pa da, pa šta? I za kraj, reci mi, jel pratiš muzičku scenu Srbije? Slabo. Slabo. Pa, generalno, ne samo Srbije i sveta, generalno nekako, znaš kako sam amatorio, toliko ima tih nekih stvari, sad, pogotovo čarima interneta, otkrivam neke bendove iz mojih vremena koje još nisam čuo, nevjerovatno, ali ispostavio se da ih ima. I je vrlo retko nešto od nove muzike, mislim, nije retko, pomalo nešto što stigne preporukama prijatelja od novije muzike, ali to je opet, sam se uvatio da mi je dobro zato što mi liči na nešto što sam voleo nekad. Kao ovi su mi super, ovi me podsjećaju na ne znam šta, a ovi su mi super, ovi me opet podsjećaju na dugo nisam čuo nešto, pa to, dugo nisam čuo nešto da mi je kao drugačije, pa i ne znam da li se uopšte radi išta drugačije. Pa čudno je sad to, da, zavisi, mogli bi od tome da polemišemo nekoj drugi. Hvala ti puno što si bio gost 4/4 i nadam se da se vidimo ponovo, pre svega u nekom spotu, ja bih lično volala, tako da, ajde, držim fige da ovo sve što si zamislio krene u avgustu i da bude super. Ne, ali može, mislim, to sa spotovima nije loše, evo sad sam uradio nekim klincima iz Kruševca, Zimus, neki spot, Haller, kako se zovu, nađite to na nešto, slow motion, na crno-belo, neki, Ništa sad, YouTube. Da, YouTube i to. Ništa, hvala ti puno što si bio, pa nadam se da se vidimo uskoro. 4/4